Uz podršku Ministarstva zdravlja, Dom zdravlja Kovačica je u nedelju 22. decembra organizovao besplatne preventivne preglede koji su obuhvatili EKG, merenje šećera u krvi, visinu krvnog pritiska i zdravstvene savete. Preventivni pregledi su organizovani kako u Domu zdravlja, tako i po ambulantama u svim mestima opštine Kovačica. Naša ekipa je posetila zdravstvenu stanicu u Crepaji, gde je zabeležen dobar odaziv građana. Zašto su ovakve konkretno akcije bitne? Zato što se vrlo često prilikom nekih neobaveznih pregleda izabranog lekara ili prilikom ovakvih preventivnih akcija ljudi bez ikakvih tegoba prosto im se konstatuju neke značajne hronične bolesti kao što je dijabetes ili arterijska hipertenzija i započinje se lečenje i samim tim sprečavaju te komplikacije. Pozdravljam naravno ovoliki broj ljudi, ali bih ipak apelovala na neko mlađe stanovništvo, na mlađu populaciju da se javljaju u što većem broju da bi sprečili neke ozbiljnije bolesti koje su statistički vrlo značajne u Republici Srbiji. Ovo je dobra organizacija i hvala svima koji su ovo organizovali da bi se došlo da vidiš koliko ima šećer, pritisak, srce kako radi i sve ostalo. Uglavnom ovde svi koji su to su penzioneri, a za njih, za svakog čoveka, naročito za penzionere, prvenstveno je zdravlje bitno. Ovo je za sve dobro, bez obzira koji, šta je mlad, star, za sve. Preventivni pregledi predstavljaju jako bitnu akciju u zajednici koji imaju za cilj podizanje svesti građana o brizi za sopstveno zdravlje i kontrolu bolesti kako bi poboljšali kvalitet svojih života. Iako je odaziv pre svega starijih sugrađana bio dobar, i dalje je kod ljudi nedovoljno razvijena svest o značaju redovne zdravstvene kontrole. Naš narod nema tu naviku, jer to je jako strašno kad treba da ide kod lekara, misli da je sad gotovo sve. Završena priča i njega više ne postoji. E tako. Da li će ovakvi pregledi možda promeniti tu svest i naviku da se češće odlazi kod lekara? Pa ja se nadam, ali ne možeš ti narodu da uliješ to u glavu. Mislim da svest ni malo nije bila razvijena dok nisu počele da se odvijaju ovakve akcije. Bez obzira na apel nas izabranih lekara, pacijenti su zaista jako teško. Trebaš otići kod nekog lekara na pregled, a nemaš nikakvih tegoba. Zašto? Evo i mi smo sad pričali upravo o tome. Zašto? Tako da ovako nešto, kažem, neobavezno je jako bitno. Ovakve akcije, priče na televiziji, u bilo kakvim medijima, mislim da je jako bitno i da se sigurno tako podiže svest. I ove akcije su stvarno fantastična stvar i mislim da se uveliko digla svest naroda o preventivi i sve se više odazivaju. Osim u opštini Kovačica, akcija besplatnih preventivnih pregleda organizovana je 22. decembra u više od 200 zdravstvenih ustanova, domova zdravlja, opštih bolnica, kliničko-bolničkih i kliničkih centara širom Srbije.